Pozdrav svim gledaocima. Danas na repertoaru imamo sklapanje jednog gaming računara. Tačnije, pravimo konfiguraciju po želji korisnika. E, ovako, kao za svaki računar, znači, ono što nam treba, to su komponente pod kojih ćemo da napravimo ovaj gaming računar. Pa, da ne bi dužili, ajmo da vidimo o čemu se tu radi. Evo ovako. Znači, krećemo prvo od procesora. Procesor je i5 treće generacije, kao što vidite, i5-3470. Znači, grafička kartica će biti RX560-ka od 4 GB. Asus ROG Strix, znači vrlo dobra, vrlo kvalitetna grafička i nova grafička kartica, što je jako bitno, jer ne želimo da rizikujemo da se nešto desi sa računarom, tako da stavljamo potpuno novu grafičku karticu. Radit ćemo na dogradnju, znači trenutno se nalazi 4 GB memorije, dodat ćemo još jedan štap od 4 GB, tako da će biti 8 GB. Kao što vidite, SSD stavljamo 120 GB, bit će sasvim dovoljno za sistem. Napajanje ćemo isto morati malo pojačati, znači stavljamo FSP napajanje 400 W, sasvim dovoljno za ovu grafičku, jer nije nešto zahtevna, ima jedan šestopinac, kao što vidite, sasvim dovoljno, znači, za ovu grafičku karticu. I naravno, kućište, odnosno računar, u pitanju je HP Pro Professional, znači serija Professional, vrlo kvalitetno kućište i vrlo zahvalno, tako da ne dužimo više, ajmo u sklapanje. Evo ga, ovako, pomeramo komponente, pa krećemo redom. Evo ga, ovako, otvorimo kućište. Evo, kao vidite, to je, znači, računar klasičan, brand računar, znači da se razumemo, vrlo kvalitetan računar, kvalitetna mašina, ali u principu, kažem, klasično iz razloga što ima trenutno koristi integrisanu grafiku sa procesora, a mi ćemo nadograditi ovaj računar da bude pravi gaming računar. E, idemo redom. Znači, ono što ja najviše volim da uradim, odnosno prvo da uradim, jeste da promenimo napajanje. Pa, ajmo. Menjamo napajanje iz razloga što u brand mašinama se uglavnom stavljaju slabija napajanja, odnosno tačnije slabije voltaže. Znači, da se razumemo, napajanje su vrlo kvalitetna, izuzetno dobra, ali su slabije voltaže iz razloga što nisu predviđeni za gaming. Tako da u tom slučaju, da bi dobili gaming mašinu, moramo ubaciti malo, ipak malo jače napajanje. Isto kvalitetno, znači to je vrlo bitno, kako ne bi narušili kvalitet. Ovde deluje da nema mnogo prostora, što u stvari jeste tačno, ali verujte mi, može da stane i ova velika grafička. Čak i veća od ove RX580-ka, verovali ili ne, znači stala je u ovo kućište. Imam jednu istu recenziju, odnosno ovaj video o tome, ali u ovom slučaju stavljamo 560-ku. E, ovako, znači, evo ga napajanje. Ovo za sad da nam ne smeta tu. Thank you.
ga. Ušlo, šljosnulo. Ovdje jedino što imamo problem, mali problem da kažemo, jeste za sklapanje ove optike. Iz razloga što kućište nije previše dugačko i samim tim, da kažemo, pravi blago problematiku što se tiče stavljanja optičkog uređaja. Mada današnje vreme optika se jako slabo koristi, uglavnom sve to ide preko USB-a. Tako da, generalno ona nam toliko nije ni bitna. Ali potrudit ćemo se, ajde, da spojimo i nju. Ovdje je ovo SATA konektor legao, idemo da ubacimo konektor za napajanje, to je naponski konektor. Samo ako povucite ovo sve, to je najbolje. Tako da se napravi. Ovo, znači, ne znam stvarno zašto su ovo stavljali, ali jednostavno, verovatno zbog garancije, odnosno reklamacije, znači ovo ima neku vrstu osiguravanja, kao što vidite ima ovdje ovaj spregica, to ćemo da uklonimo, trenutno smeta. Evo ga, to je. Evo, to ćemo sklonimo. Trenutno ovo ne treba. E, tako. Da vidimo gdje nam je ovaj SATA konektor. Evo, ovdje. Tako nešto. Evo, uspeli smo da sklopimo i SATA. Jedino što ovaj SATA trenutno, recimo, meni koristi i služi, jeste za podizanje sistema. Ipak više volim da dignem sistem sa optike, znači sa DVD playera, nego sa USB-a. Tako da, eto, iz tog razloga ipak smo spojili i optiku. Dobro, sljedeće što možemo da stavimo, sljedeće što ja volim da uradim jeste da uključim ovo pa da vidimo da li to sve kako treba, znači da li napajanje sve. Ja sam njega prethodno testirao, pokazalo je ispravnost, ali naravno ništa to ne znači dok se ono ne pokrene, pa da vidimo u radu, ipak pod opterećenjem pokazuje svoje prave vrednosti. Tako da, za sad ovaj deo smo odradili, znači radimo kontrolno paljenje. Ne treba nam ništa ne treba ništa da spajamo, znači samo radimo kontrolno paljenje. Treba da dobijemo sliku i to je to. Tako da idemo to da odradimo. Evo ga. Može, uključili smo, sve smo, nismo spojili. Vidite, znači, nemojte da brzate, gledajte da radite ipak polako i pregledno, kako ne bi nešto propustili. Evo ga, znači, kao što vidite, znači, mora sve da se zakači. Evo ga, sad možemo da pristupimo paljenju. Pa da vidimo. Evo ga. Na panj pali, pa zašto ne bi, kad je sve, mislim, u pitanju brand komponente, znači sve su brandirane komponente, znači one se jako redko kvare, tako da eto, nisam slutio da neće paliti, to je to. Ovo je prvi deo, znači da kažemo test fazu
paljenja, da kažemo, bez grafičke kartice odrađeno. Idemo sljedeća stavka. Šta ćemo sljedeće da stavimo? Sljedeće možemo da stavimo SSD, a možemo da ubacimo i grafičku karticu. To ćemo da vidimo još iz razloga što... Ovo možemo da ovdje zavodimo, ovako. Ja. Ovdje pokažemo... Po meni, ja bi ipak da ubacimo prvo grafičku karticu, pa onda SSD. Jer jedno mi se desilo da sam ubacio SSD i verovali ne, znači ta debljina SSD-a mi je pravila problem da ne mogu da ubacim grafičku karticu. Tako da, naravno, šta još ubacujemo? Ubacujemo memoriju. Tako da, to isto možemo da odradimo pre grafičke kartice. Tako da, to savjetujem i vama. Znači, sve što je ono, da kažemo, što bi posle moglo da bude otežano ubacivanje, bolje odraditi odmah. Naravno, opet ćemo da uradimo kontrolno paljenje. Nemojte da vam bude to problem, uvek pogledajte, jer posle nešto neće da radi, šta je, ne znate. Ovako lepo uključite, vidite, pali, sve pali, znači memorija, sve ok, prihvata memoriju. Ima mali procenat kad neće da prihvati memoriju, ali i to se dešava. Evo ga, u ovom slučaju prihvatio memoriju, tako da memorija je isto primljena. Idemo dalje. Znači, to je moj postupak, neko verovatno ima drugačije. Ovo je moj postupak rada, tako da to je to. Znači, šta stavljamo sljedeće? Sljedeće, ovako, pošto imamo tu, znači, ostaće i hard disk plus SSD, imamo dva sata kablića, znači treba nam treći za dodatni SSD. Ja imam ovakvu kontrolicu, pa tu lepo volim da čuvam sve kabliće i kad mi zatrebaju, onda to imam na jedno mesto. Evo ga, ovako jedan kablić, bit će sasvim dovoljan, pošto nije daleko, jel? Ovo vodite računa da ako spajate SATA kablove, znači na koji SATA kabli stavljate SSD, zašto? Zato što dešava se recimo, znači pogotovo kod onih prvih generacija Intela, znači da nisu svi konektori 6 GB, odnosno SATA 3, nego su SATA 1 ili SATA 2, pritom znači smanjujete brzinu SSD-a, što opet po meni je bez veze raditi, jel? Ako imamo SATA strojku da stavljamo na SATA 2. Znači, to isto povedite računa. Idemo, šta smo rekli, grafička kartica, da, znači nećemo još SSD, nego ćemo sada grafičku karticu da stavimo. Grafička je nova, evo, to je kutija, vidite. Neću sad da reklamiram gde sam kupio. Samo mogu da kažem da je uvek bolje izabrati novu karticu, jeste skuplja, ali ne razmišljate da li je ispravna, da li nije ispravna, koliko će raditi, koliko neće. Imate jednostavno garanciju 2 ili 3 godine, u ovom slučaju za ovu sam dobio 3 godine, tako da moj savjet je stavite novu grafičku karticu. Evo ga, vidite, grafička kartica nije nešto ni velika. Tako da u ovom slučaju neće biti nikakav problem da ubacimo i da sastavimo ovu konfiguraciju. Jer kao što sam prethodno rekao, ubacio sam i veće kartice RX 580, znači i veće i zahtevnije i jače potrošače. Tako da, evo vidite, znači obavezno vodite računa, znači ovu zaštitu mora imati, znači nova grafička kartica i to nemojte da skidate, to vam je. Znači, mogu da vam naprave problem ako skinete ovo, da vam ne daju garanciju, zato što će posumnjati da ste nešto odvrtali, menjali, tako dalje. Evo, vidite kako izgleda ova grafička kartica.
Znači, meni se baš onako sviđa, ima dva fana, znači, sasvim okej, ima jedan digitalni DVI izlaz, i njega ćemo verovatno spajati, HDMI D-Link najverovatnije, tako da to je to, RX560-ka od 4 GB, znači ima i verzija od 2 GB, ona je malo nešto slabija, ovo je od 4 GB, tako da, ajmo da stavljamo grafičku, znači tu ćemo ubaciti u ovaj PCI Express slot. Skidamo ovaj limčić. E, ovde isto. Moj neki savet jeste, znači ja ne skidam odmah najlon. Zašto? Zato što volim ipak da uključim, da vidim da radi, da sve to, pa ćemo lako mi posle skinuti grafiku, skinuti najlon i završiti, jel, do kraja. Tako da, eto, to je moj neki savet, znači, odnosno moj neki sistem rada, jel? Znači, ne skidam ništa dok ne proverim, evo ovde moramo skinuti i ovaj drugi linčić, ima ovaj dva zauzima polja, to jest mesta, grafička kartnica, tako da skidamo i ovaj neki linčić dodatni i... Evo ga, ovde je konektor šestopinac, njega ćemo da pripremimo. Evo, znači ovaj šestopinac, on će nam trebati za ovu grafičku karticu. Mislim da ova grafička kartica, ona nije veliki potrošač, mislim da troši svega 80 W. Što za grafičku karticu u ovog ranga nije uopšte neka velika količina napajanja, odnosno snage. Evo ga, to je, lepo je leglo. Evo ovde imate ovaj linčić, pa tu volite računa da tu još malo uđe. Evo ga, to je to, vraćamo ovo. To je zaštita, vi možete i zavrnuti odmah, ali što ne staviti poklopac koji je već bio. Evo ga, to je to. Grafika je legla. Sledeće što možemo da stavimo jeste sada možemo da stavimo SSD, neću još spajati ovaj šestopinac, hoću prvo da ubacim SSD. I kad ubacimo SSD, naravno onda stavljamo i šestopinac. Evo ga isto, SSD isto nov stavljamo, verite mi, cena polovnog je otprilike, ono, bukvalno ista kao cena novog SSD-a, tako da nemojte se zavaravati, kupovati bez veze polovne, uzmite novo i opet kao što se rekao, ne razmišljate hoće raditi ili neće, imate garanciju i mirni ste. Evo, ovo je konkretno BioStar proizvođač. Tu je sad neke razlike, šta ja znam, i nećete vi osjeti da li uzeti ovaj ili uzeti onaj, verujte mi, glavnu priču igra procesor i grafička kartica. Tako da, okej, možete ubaciti onaj Samsung Evo, recimo, on je, znači onako da kažemo, od boljih, ali verujte mi, vi to nećete osjetiti, ali brzinu procesora grafičke i te kako hoćete. Ovde mi trebaju mali štrafići, mislim da je to baš ovaj, sad ćemo da vidimo. Jeste. Ovde imamo ovako mogućnost da to spojimo, evo ovako, znači ovde u ovaj jedan. Pre toga ćemo spojiti hard disk. Evo, za hard disk ćemo, trebat će mi produžni. Evo, možemo ovako nešto da imamo i ovako neki produžetak, pa da tu dobijemo, znači, produžen, ali možemo i preko optik ovog dodatnog Alexa da spojimo. Ja u principu nekako više volim. Evo. Znači,
to ćemo spojiti preko Molexa, ovako. To možemo da spojimo, znači, po meni, s ovim ćemo spojiti, ovim spojamo hard disk, a SSD ćemo ipak da odradimo sa ovim, originalnim nastavkom. Evo, ovde sad, da kažemo, imamo možda blagi problem, ali da se to sve rešiti. Spojeno, možda smo mogli s ovim spojiti jedno i drugo, ali opet nekako mi deluje da je ovako ipak bolje. E sad idemo da spojimo SSD. Evo ga, možemo u ovu prvu. Uzet ćemo i ovako neku spravicu da ne bi razmišljali i zavitlavali se. E, to je to. Možemo malo nategnuti samo. E, to je to i ovdje ćemo spojiti još jedan. Samo da vidim da će ovaj hteti tu da legne. Trebalo bi da može, ali uzet ćemo ipak iz ove kolekcije, neka budu identični. Ovo su inače neki zvezdasti. Ja, to je to. Sad idemo da spojimo, znači ovako imamo ovo. E sad, kao što vidite, ovaj nije baš najbolji, zašto? Zato što ovaj je kontraš, tako da ću morati drugi kablić. Sada vidimo ovaj. E, ovaj će biti baš odgovarajući za ovu ploču. I SATA, da, i ovdje kod kablića isto ne bi bilo loše da stavljate SATA 3 kabliće, oni imaju ovako ovu zaštitu da ne izađu iz ležišta. Tako da, moj savjet i što se tiče njih, znači da ubacite SATA 3 konektor. E sad, kao što vidite, ovo je malo ovako ovdje nabuđeno, mislim, deluje da je nabuđeno. Pa da ne bi to bilo tako nabuđeno, imate mogućnost ovako lepo da to sprovedete ovdje iza. Znači, evo, odnosno ispod, tačnije ispod. Ovo isto, znači ćemo da raskačemo, tačnije nećemo ni da raskačemo, nego ćemo ga samo malo bolje spojiti. E, kad smo to spojili, isto stavljamo ovako ispod. Poslije ćemo odraditi takozvani cable management, odnosno sortiranje kablova, kako ne bismo razmišljali da li će eventualno zakačati neki od fanova, tačnije ventilatora, i posle, ne daj Bože, napraviti nam veliku havariju. Tako da moj savjet je i kad završite sve, pa odredite takozvani cable management. Ajmo sad da stavimo ovako SATA konektor. Tako. Uvek gledajte da vam se nađe neki štraciger pri ruci. Će vam i tekako olakšati posao. Tako, to je to. Lego unutra, nema gde. Spajamo SSD.
Evo ga, spojili smo SSD. Ovo je takozvani SATA kablić pod uglom. Pod uglom od 90 stepeni. Ovdje još ono što je ostalo jeste da spojimo konektor za napajanje. Kao što vidite, konektor za napajanje isto je napravljen kontra. Tako da ćemo ovako naći da ga spajamo. Ovdje nemojte se prinuti slobodno, ovdje skrivite malo ovako da namistite da to legne kako treba. To je to, ostalo još konektor za grafičku. I u principu manje više to je to. Evo ga, dragi moji. Kao što vidite, sve je sklopljeno i ja sam sam iznenađen kojom brzinom sam ja to odradio, znači bukvalno je sklopljena mašina, odnosno konfiguracija u rekordnom roku. Tako da, naravno nije mi ovo prvi kompjuter koji sam ovako sklopio, pa samim tim vjerovatno će vama trebati u početku, a pogotovo ako ste početnik, više vremena, ali nemojte žuriti, polako radite, naravno iskontrolišite, evo vidite, ovo obavezno iskontrolišite, nemojte ovo da dozvolite, znači pre kad završite sve to, morate uraditi taj cable management, jer možete doći u veliki problem da napravite veliku havariju, znači da ako kači neki kabel, ventilator i slično, tako da vam se to ne bi desilo, dobro pogledajte, proverite. Ono što je meni ostalo jeste još da uključim ovu mašinu, da pustim malo u rad, odnosno da dignem sistem i da istestiram u radu, što verujem da neće biti neki problem, tako da to je to. Ono što smo ostali jeste dužni jeste još da ubacimo procesor i5, ovdje trenutno i3 druge generacije, ali ova ploča podržava znači kako drugu tako i treću generaciju, pa ćemo ga upgradeovati odmah na i5 treće generacije kako bi mogla da isprati ovu grafičku karticu i kako bi to sve bilo optimizovano u najbolje moguće smisli. Ujedno ćemo da promenimo termalnu pastu na procesoru, tako da eto još jedna pogodnost. Ovdje vodite računa, evo vidite, ovdje sitna prašina, brzo se kura. Vodite računa, obavezno usisajte, znači kada skinete procesor, kako ne bi razmišljali o tome. Evo ga, procesor čuveni koji ćemo da ubacimo, i5-3470, ima još jedan treća generacija, malo jači, i5-3570, trenutno imamo ovaj procesor, tako da ćemo ubaciti njega, nije neka velika razlika, mislim oko 300-400 poena, tako da ovaj će biti sasvim zadovoljavajući. To je to, znači ostalo je da stavimo pastu, ali pre toga znači očistimo, vidite kako je zapeko kuler, tako da, znači, obavezno očistiti kuler. Dobijem ovako jednu pamučnu krpicu, vam ostane od nekih starih čarapa, gađa, šta god imate, iskoristite. Procesor, evo. Pasta, sasvim dovoljno, zatim idemo da vratimo kuler, tako ovako.
stavljam na najslabije. E, u principu to je to. Pa, ostalo još da odradimo kontrolno paljenje. Naravno, uključujemo napajanje i startujemo mašinu. Evo ga, svjetlava lampica. Hajmo da vidimo. Znači, obično je potrebno da se restartuje sistem, mada evo novije konfiguracije, znači, pokazuju da ne mora. Evo ga, odmah je, znači, prihvatio kompjuter, znači odmah prihvatio ovaj procesor, tako da to je to. Evo ono što je on odradio, a vidite, sad se zaustavilo, šta to znači? To znači da je on prihvatio ovaj procesor, da je odradio proveru, isključio se, što znači da je sve kako treba, tako je kod ovih brand mašina. Znači, prilikom prvog startovanja, odnosno tačnije prilikom spajanja na električnu mrežu, znači računar odradi proveru, kad je odradio sve to kako treba, znači zaustavlja se i zatim radimo paljenje, ponovno paljenje. To je znači samo prvi put kad spajanjamo na električnu mrežu, posle toga računar startuje normalno. Evo ga, trebalo bi da se da pojavi slika. Sad ćemo da vidimo. Evo ga, kreće. Evo ga. Tako da, evo ga, pokazuje da je procesor taj i5-3470. Evo ga, imamo početni ekran, odnosno logo Windows 10. Evo ga, to je to. Računar se startovao, kao što možete primetiti. Evo ga. Znači, da je sve kako treba. Hajmo da vidimo, još jednom da proverimo specifikaciju. Mi ćemo da spojimo, znači, da spojimo miša. E, tako. Pa, hajmo da vidimo. Evo ga. Znači, koje su to njegove karakteristike? Evo ga, vidite. i5-3400, 8 GB RAM-a. Grafička kartica RX560, naravno, znači, ovdje je potrebno da se odradi driver. Nekad on sam pronađe, tako da ja ću sad probati da spojim mrežu pa da vidimo da li će teti sam da se aktivira driver. Ako ne, instalirat ćemo ga naknadno, tako da verujem da neće biti problema što se ovoga tiče, jer grafička je nova, tako da, to je to, ništa, posle ćemo, znači, da ubacimo driver. Moj savjet je da ipak skinete driver, pravi originalni driver, evo ga, mislim da je on čak upeglo sam, ali ukoliko nije, znači, moj savjet je da skinete sa neta. Evo ga, upeglo je driver, evo, ne znam da li može da se vidi, evo, vidi se 560-ka. Sad ćemo da vidimo, znači, šta pokazuje. Samo malo. Jeste, evo, kao što možete vidjeti, 4 GB, odnosno 4096 MB, ide do, znači, 8169 MB, odnosno, tačnije 8 GB proširivo uz RAM memoriju. Tako da, to je to, znači, kao što vidite, znači, sve je napravljeno, sve štima, to je to. Ne bi vas više ovdje zadržavao, jednostavno vidjeli ste kako to izgleda. Kažem, kome se sviđa, moći će da nađe u okviru našeg sajta ovaj računar, tako da imaće mogućnost, jel, da dođe do njega. Pozdravljam i vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao!